Strahinja je predstava nastala po motivima knjige Jasminke Petrović Ovo je najstrašniji dan u mom životu. Priča koja je bila inspiracija rediteljki Charisa Bell Standmark za ovu predstavu prati mladog Strahinju koga uz malu maturu što se primiče muče raznorazne paklene muke odrastanja u porodici i oko nje. Kako se jedan beogradski dečak nosi sa fatalnom ljubavlju prema nastavnici srpskog, sa tatinim romansijerskim pokušajima, dugom kosom i bradom, maminom boljkom i časovima esperanta. Ispričat ću vam malo o pozadini ovog performansa, odnosno ovom našem projektu. Videla sam knjigu Jasminke Petrović, na sreću bila je prevedena na švedski, tako da sam je pročitala pre nekoliko godina. Smejala sam se i plakala istovremeno dok sam čitala knjigu. To je jedan neverovatan tekst koji se bavi odnosom između postupaka, misli i osjećanja kod mladih. Mene je to veoma inspirisalo i razmišljala sam kako da napravim predstavu od ovog teksta. Tako da sam veoma uzbuđena što sam ovde. U Lazarevcu sam već duži period, nekoliko meseci, bilo je prelepo, odlična ekipa, odlični glumci, talentovani ljudi, prelepo pozorište, odlično iskustvo. Sarađivala sam sa srpskim pozorišnim producentom iz Narodnog pozorišta, Mikijem Jovanovićem, on je također radio pozorištu za decu i sarađivali smo 7 godina na različitim projektima u Švedskoj i Srbiji. Pričali smo o ovom projektu i on je kontaktirao pozorištu u Lazarevcu i on je koproducent sa Gambom. Glavna uloga Strahinje poverena je mladom glumcu Dimitriju Stajiću. Ovo je jedan od težih i veoma izazovnih glumačkih zadataka na početku svoje karijere. Kako nam je rekao glumac, ne tako daleka dešavanja iz svojih pubertetskih dana preneo je i na scenu. Nešto što je meni bilo jako zanimljivo to je da je Jasminka Petrović žena, mislim, ne osuđujem ništa, ali kažem samo da je tako tačno pogodila ono razmišljanje nekog dečaka. Što mi je bilo neverovatno i ne mislim da mi je bilo teško zato što sam se nekako osvrnuo na svoje detinjstvo i na taj svoj period odrastanja. Ja mislim da je individualna stvar ono što možemo da vidimo u ovoj predstavi da nekako situacija u kojima se on nalazi jednostavno ga teraju da se on bori sa tim strahovima. Nije nešto što on planira, nego jednostavno se nešto desi. I sve što planira zapravo nispadne baš tako. I da, tako da mislim da jednostavno ono, putuje kroz taj period i nekako mu se odgovori sami javljuju na ta pitanja i strahovi se sami razbijaju. Ja mislim da je strah od neprihvatanja. Mislim da je to uglavnom strah, ne samo kod Strahinje, nego i uglavnom kod tinejdžera, da želja da budu prihvaćeni, strah da ne budu prihvaćeni. Imali smo 2 meseca napornog rada, mogu da kažem da sam jako napredio svoj engleski jezik. I dobio sam priliku da radim na jedan jako profesionalan način. Mislim, ja sam skoro završio fakultet, ovo mi je početak i trebalo bi da bude teško, ali ne znam, ja nekako nisam ovo doživao kao nešto teško ili komplikovano, jako sam uživao zapravo u celokupnom procesu. Sa druge strane, roditeljsko iskustvo i to sa 2 tinejdžera u ovoj predstavi dobro je došlo i glumici Puls teatra Jeleni Cvjetić, koja tumači ulogu majke. Možda je važno reći jednu stvar, a to je da ova predstava, iako je rađena za mlade i za taj neki uzrast koji je zapravo najslabije zahvaćen i uopšte u teatru, i u nekim, i svim vidovima umetnosti, jeli, jako je važno reći da ova predstava nije samo za njih. Ja bih preporučila svim roditeljima da pogledaju ovu predstavu, zato što ona govori o načinu razmišljanja, o percepciji tinejdžerske glave u tom periodu, o tome šta zapravo izaziva problem. I mislim da bi bila jako zanimljiva za mlade roditelje, naravno i one starije, da je pogledaju. Ja govorim to iz ličnog iskustva, jer jedan tinejdžer mi je sad porastao, jedan stasava u tinejdžera, tako da stvarno je veoma, veoma realna slika
priče i slike u njihovoj glavi u tom periodu predstavljena u ovom delu. Kroz dramu Strahinja pratimo ljutite, tužne, razočaravajuće, srećne, iznenađujuće misli jednog 14-godišnjeg dečaka u priči o njegovom životu i trenucima kada je potpuno zbunjen. Projekat je podržao Sekretarijat za kulturu grada Beograda, njegovo sledeće izvođenje je na otvaranju festivala Mali Joakim 2. novembra.